pamtim od kada, ajde zemljači stolom da vidimo, naravno ajde E4 u tikvu, nisam igrao, zaboravio sam kako si igrao na 3 minute, veruj mi, zaboravio sam, nisam igrao 3-4 mjeseca na 3 minute, jedino ono ponekad ako odigramo pre podne. Dobro, sicilijanska odbrana, čekaj ja, aj treba sam drugo, nema veze, preći ćemo to drugo. Dobro, preći ćemo to drugo, nije problem, evo ka, preći ćemo to drugo, nije problem, znači, mi kažemo Najdorf sa LG5, dobro, F4, ja, LF6, F6, SF6. Avo, brate, da ga demontiram odmah, LF6, F6, SF6 i pojedem. Čekaj. Tu, on će tu da pojede, čekaj, pojedem ovdje. Na skakač F6, možda dam F3, sad velika rokada. Sad smo ušli u Najdorfa sa LG5. Dobro, i sad pretim E5, G4, G5, H4. Znači, hoćeš tamo, hoćeš vamo. Definitivno G4, sad će on G5 i H4, brate, za sve pare, brate. Za sve pare, prijatelju, pa da vidimo koji su naši. Da vidimo, prijatelji moji, koji su naši, eti. Znači, na rokadu H4 to preda odmah, to 20 ne može izdrži. G5 smo se složili, izuzetno je jedan dobar potez i H4. Ma, igrano, uđi u Najdorfa zemljač, uđi u svetsku zemljač. Ako pojede G5 u tikvu, celu tablu ću da otvorim i G6, visit će na E6 u nekom trenutku. Izuzetno oštra linija, kao što možda vidite. I G6, pazi, ne smijem tu da, možda tu smijem da pojedem i na E5 pojedem F7. Šta je ovo, sunce ti poljubim? Šta je ovo, na E5 pojedem dam F7, predaš odmah. Analize do 30. Ja ne znam što ste dešavati. Pa nemojte, molim vas, pa nemojte. Animali skjerber. Uđi u svetsku zemljač. Uđi u knjigu, uđi u šta hoćeš, uđi. Ovo će da puca. Prijatelju moj. Tako je, tako je, kako je. I dam F7 ima LG5. Ali G6. Dam F7 LG5. Možda mogu tu poziciju da uđem. Možda. Sviđa mi se ta pozicija, što da ne vrati. Dobro, pomerim se, visiš na E6. Pretim, top H7, visićeš tu. Pretim skakač E6, pretim LE6. Mnogo stvari pretim u sekundi, pazi. Mnogo stvari. Pretim LE6 i na LE6, dama C7, kreće 7, skakač E6, skakač G5. Ajmo. Takni me, takni, polako se primakni, uđi u svesku. Kako je lepo kad ti neko uđe u svesku, brate. A srce sam ovako, dimba, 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 dimba. Kako je lepo kad ti čovjek uđe u svesku. Mnogo lepo, sunce ti poljubim, kada ti neko uđe u svesku. Čekaj, stani da razvučem pitu. Čekaj, stani, prijatelju moj, razvuci tu pitu. Sad pretim top H6, naravno, dve figure za topa. Kako je lepo kad ti neko uđe u svesku, a srce sam ovako. Tako je, prijatelju. Skakač D5. Šta je ovo, sunce ti poljubim, skakač E6, pojedem, pa tamo, pa te vratim ovamo. Au, sunce ti poljubim, skakač D5, mi se sviđa ideja, gde ćeš ti sa tom damom, eti? Gde ćeš ti, prijatelju moj, sa tom damom? Sviđa mi se skakač D5, definitivno mi se sviđa skakač D5, visi kao luster u radnji. To je već neka druga stvar. To je, prijatelju moj, neka druga stvar. Sad, gde skakačem? Skakač E6, skakač... Sviđa mi se tu i ovdje ću da stanem. Sutra stream pre podne, naravno, pre podne, gospodine. Sutra stream pre podne jer idem na put. Idem preko zemlje Srbije, ide srce. Tako je, prijatelji moji, ovaj se mene ne boji, pazi. Ja se šalim, zezam, prijatelji moji, ali ovaj se zemljak mene definitivno boji. Pretim skakač A4, skakač B6, da ga ozbiljno odvedem na more, pazi. Ozbiljno. Također A3, samo da ne bude matna slika. Gde ideš, druže? Idem u Novi Sad, zemljač, idem u Novi Sad, da vidim i ja taj Novi Sad, da vidimo, ne idem na more, ići ću na more jednog dana, možda, možda ću, prijatelji moji, ići ja jednog dana na more, eti, možda, čekaj, stani da vidim, ovaj mi pravi malo problem, ovdje mi pravi, čekaj, stani malo ti, ja ću te na kokice voditi, kokice, navali narode, dama G6, dobro, gde si zemljače, Veres 07, dobro večer, dobro došao na stream, čekaj, visiš tamo, visiš vamo. Čekaj, možda mogu A3, možda mogu A3 da mi ne visi matovi, bratovi od tetki itd. Sad pretim top H6, dve figure da mu uzmem, pa da kokamo kokice. Tako je, prijatelju, top H6, pojedeš i baciš tu džubre, tako je ti. Znači, top H6, definitivno, da li imam nešto drugo, šah, tu, ne, imam šah ovde. I na top D8 skakaš C7, i na tu skakaš D5. Šta radi ovo, je ti? Zemljače, šah ti je. Šta radi ovaj? Halo, prijatelju, prijatelju moj, koji ti odcipele broj, neće tebi deki ništa. Pazi što ti kažem, neću, dijamante,
demontaža.com, djubrovnikimetla.com, hajduciuskoci.com, lepoticagrada.com. Još se ovo igrajete. Prijatelju, ovo se još igrajete. Dobro, izvini, molim te. Ovo, prijatelju moji, ni advokati ne mogu da brane. Lepotica grada!